Ma kako? Ne da se živo. Nemoj me snimati, ove ti škuca. Idi sam podvesti ti kao, hajde. Hajde, podvesti. Izvoli tortu za rođendan. Danas nam je divan dan, divan dan. Rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i sretna bi. 105 i opet. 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 Evo tako da se snimimo, familija. Evo torta. Evo kafa. Torta. Desni rođendan. Da doživimo 100 tu. Da doživimo 100 tu.